Čau svima, ja sam Ema. A ja sam Mislav. A ovo je M-kanal. Danas ćemo raditi o očekivanju i realnosti braća i sestara. Zato krenimo. Bok, šta radiš? Ništa. E, te mi mogu reći jednu tajnu? Naravno. Nećeš nikom reći? Nikom. Zanimljivo. Dobro, bok. Bok. Bok, šta radiš? Ništa. Sada ti mogu reći jednu tajnu? Naravno. Nećeš nikom reći? Nikom. Stvarno? Da. Okej, obećaj. Obećaj. Cool. Neću nikom reći. Dobro. Mama! Hej, Mislave! Da? Ide sa mnom van. Naravno. Mislave? Da? Ideš sa mnom van. Ček da razmislim. Ne. A daj. A moram završiti misiju, eto, za jedno 2-3 sata. U najboljem slučaju 2.5. A baš je mrak. Evo, Mislave, kupila sam sladoled. I ja idem s mamom još nešto kupiti, pa ostavi mi pola sladoleda. Po čokoladi. Može. Wow. Gdje je više? Evo, Mislave, kupila sam sladoled. Idem s mamom još nešto kupit, a ti mi ostavi pola sladoleda čokolade. Okej? Da, dobro, hvala. Bok. Pola. Ovo je Emin. A ostalo je ovo. Gotov sam. Samo to. Ostavi mi samo to. Pojela je cijeli slavan. Baš mi se ne da, a možeš i sama. Onda nima 3 km. Zato bolje požuri. Pa kako si treća da nije? Sprintaj. Ema, donesi mi čašu vode. Hvala ti. Nosi, nosi, brzo. Gubim. Dobro polio si. Da, znam da jesam. Nemam vremena. Ema, donesi mi vode. Ne da mi se. A molim te, izgubit ću level. Pa imaš noge i vodi si sam. Ali moje ruke su zauzete. Ne. Ne. Mislave. Da. Mogu li ja igrati?
profesor. Naravno. Eto ti kontroler. Thanks. I pomozi mi. Borim se protiv čovjeka. Aj. Misave? Da. A mogu ja igrati što? Ne. A zašto? Nije to za tebe. Pa kako znaš? Možda baš je. A možda baš i nije. Ćao. Pozdrav svima. Ako vam se svidio ovaj video, još takvih videa, komentirajte, lajkajte, subajte nas i šerajte svojim prijateljima.